Udruženje građana NS Blok proslavilo je 7 godina postojanja i uspešnog rada. Ovo udruženje osnovano je sa ciljem da se bavi lokalnim temama i rešava svakodnevne probleme običnih građana. Spravili smo stvarno niz nekih akcija na našem internom portalu, ima više od 100 nekih koje kakvih događaja je propraćeno. Znači, mnogo toga je u poslednjih godina prošlo, mnogo je ljudi bilo uključeno, mnogo toga smo sprovodili, neke akcije poput besplatne razmjene udžbenika smo iz godine u godinu, svih ovih 7 godina izvodili, neke druge su trenutne, odreagovali smo na mnogo pojava i pozitivnih i negativnih u gradu, davali smo neke inicijative, građanske inicijative, tako da smo stvarno imali mnogo toga u ovih 7 godina. Šta je ono na što ste ponosni? Posebno. Pa na dosta toga, ali u principu okupili smo fine ljude koji su željni da nešto promene u nekoj svojoj lokalnoj sredini i stvarno ono prisutno je stvarno entuzijazam i volja da se nešto uradi. Šta je ono što je plan? Plan je da ovo sve što smo radili do sada da intenziviramo u narednom periodu. Ono, moram da se osvrnem da u principu imamo jako dobru saradnju sa gradskim institucijama, pre svega sa gradonačelnikom Novog Sada, gospodinom Milošem Vučevićem. I u stvari bez te neke institucionalne podrške ne bi mogli ni da ostvarimo sve ovo što smo do sada ostvarili. Kakva je podrška građana? Jako dobro. Naše udruženje je počelo pre 7 godina, bilo je nas sedmoro udruženje. Danas NS Blok broji oko 1000 aktivista, tako da je stvarno izuzetno dobro podrška i građana. Ja se nadam da predstavnici više od 10 stranaka će danas doći, isto tako desetak nekih različitih udruženja bi trebalo bude večeras ovde prisutno, tako da jako imamo dobar prijem i među našim članovima i među građanima i drugim organizacijama u gradu. Pretpostavljam da oni koji žele da vam se obrate mogu? Naravno, mi smo otvoreni za sve. Naše prostorije su na trgu Marija Trandafil, broj 4, odmah pored Matice Srpske. Radno vreme je svaki radni dan od 8:00 do 20:00. Ja sad apelujem, pozivam sve građane dobre volje koji žele nešto da promene, da nas jave.